Bla, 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 bla. Zdravo, dragici i drugići moji. I dobrodošli kod mene. Evo posljednji video za ovu godinu. Nisam vam se javljala jedno vreme. I sad je baš dosta kasno. I ja mislim na vas. I reko, moram da napravim za ovu godinu još jedan video. Kao što vidite, iz prisutnog ovde, priloženog, ovo je nova nada. Jedan mali bezobraznik koji je igrom slučaja opet došao kod mene. Ja svaki put kad kažem neću da imam više životinja, meni se desi ovako jedna životinja. I uvek se pitam zašto majke odbace decu svoju. Njega isto majka odbacila i bilo jako hladno napolju. Onaj deo kad nam je bilo i mraza i svega i svačega. I jako je bio jadan. Bio je užasan, katastrofa. U početku malo divlje, ali kako je bio gladniji, sve više i više sam mogla da mu priđem. I onda, šta sad? Šta sad? I na kraju smo se sprijateljili. I sad se ovo družimo. Jedini problem je što on nema ime. Nema ni buve, samo se češka. Znači, ja sam razmišljala, je li obično ja zamislim neko ime i onda se ispostavi da životinja dobije sasvim deseto ime. E sad, ja sam htela ovog puta da zamolim vas za pomoć da ovog bezobraznika nazovemo nekako. Jer sad ga zovem svakako, a nikako konkretno nešto da ima neko čovek ime. Inače, šta se radi ovih dana? Sve neke novogodišnje pripreme, praznici. Bože, samo idemo po slavama, krkamo. Jedan Božić, sad će drugi Božić, jedna nova godina, druga nova godina. Znači, sezona holesterola na kvadrat, na kub, ne na kvadrat. Strašno, ali eto, dobro, to sve u svoje vreme. Što se mene tiče, ja imala... Zato nisam ni snimala što bi mi rekli u Vojvodini, uvatilo me u leđi. Imam problema sa leđima, baš ozbiljnim, jedva se krećem. Kad se uspravim, sve je okej, ali znači, dok se ne uspravim, takođe izlazak, ulazak u auto mi je jako problematičan. Prepodne što god padne dole na pod, to ostavim dok se ne odskočim popodne. I sad to već traje neko vreme. I ozbiljno sam se zabrinula, ja nisam od onih što idu svaki čas kod lekara, ali ovo traje već dugo, 2 meseca skoro. To me sad baš zabrinjava, ne volim da idem kod lekara nikako. Uključila sam svetlo, sam shvatila da je previše tamno. Inače, ja najviše volim da sedim sad ovako na ovoj ugaonoj, baš u tom samom uglu, jer to mi je nekako najbolja pozicija za leđa, a imam i društvo. Evo ga, društvance na okupu, čupavo društvance. I ovo što nije čupavo. Ju, kakvi ste, društvo. Što se novogodišnjih ukrasa božićnih tiče, jadno nešto ove godine. Ovo ovde, ovaj deo sam dobila, ovaj... Ukras sam dobila od moje drugarice i naravno božićna jelka, toliko koliko sam mogla. Volim ja to, znate, vi gledali ste kako ja to kitim i volim da napravim, da je lipo. Jeste sad ove godine, mislim nisam završila, treba ima još toga. Da se namesti ovde i na stolu, ali o tom potom, za sad, za danas ovoliko. S obzirom na to da mi je sad svaki posao poduhvat, dobro je toliko da sam okitila. Prošle godine ni nisam, nešto sam bila u nekoj fazi preseljenja tamo vamo i tamo i vamo kao i sad.
One prošle godine čak ni tu nisam, zato što su Charlie i Sima bili jako mali, bili su strašno bezobrazni. Ovog sad što nema ime, njega baš dobro vaspitavam da sluša. Inače, moram da vam pokažem, ovo je njegova hrana, ali isti je kao sa slike. E sad, da li da ga zovemo junior ili viskas? Baš original, kao da su njega slikali. Mislim, kad bi dao da se slika. Jer za sad je jako živ. Inače, voli da je tu negde, kod mene, blizu. Hajde malo da te snimim za YouTube, da te vide kako si lepa. Da nisi jako baš bezobrazan. Samo ponekad si bezobrazan, je li tako? Cici. Hajde malo pogledaj da se vidi da si isti kao na viskas. Pa da, evo, isti si kao na viskas. Ti viskas. Nećemo sad jesti, jeo si već. Jeo si. Inače sam zdravo bezobrazan. Jedino je sreća što se sa Srećkom slaže dobro. Eto, svi oni koji su pitali gde je Srećko, tu je Srećko. Ajde, kazi, zapratite nas i lajkujte, jer nama to puno znači. Tako? Hoćeš da prideš malo? Ajde, kazi, dajte mi ime. Mrnjao. Šta da vam kažem, osim ovog krkanja, vreme nam je prolećne, tako da ne znam da li slavimo Božić ili Uskrs. Meni odgovara, mislim, ne bunim se opet, ali ovo je jako čudno čekati na ovu godinu bez snega, ali ja mislim da mi u narednih godina nećemo snega ni videti, tako da sam ja počela da sadim kivi, a sledeće godine mislim da ću mandarine, limune i naranđe, južno voće, znači došao jug kod nas. Tako da napolju ima posla i sva sreća, eto, vreme nam dozvoljava da radimo. A luk posejan već izniko, vaki je što bi rekli, i crni i beli. A sve ostalo nekako vreme teče, a nadam se, privodimo eto ovu godinu krajem. Jedino zdravlje, kad vam ono neko poželi, samo da vam je zdravlje, a sad... Kad ga izgubite, onda znate da je to baš prava stvar, je li tako? Toliko od mene sad za ovo javljanje, čisto da ne bude da sam vas zaboravila, da se ne pitate gde sam i šta sam. Nadam se da vam je ova godina protekla jako dobro. A ako nije, uvek može bolje, je li tako? Želimo da vam sledeća bude bolja mnogo. Ali čućemo se mi još jedno zanimljivo novogodišnje javljanje, onako... svečano uz šampanjac i sve kao što je običaj, da vam poželim sve najbolje. Inače, sve ove praznike vam čestitam, ko slavi šta slavi, svi nešto slavimo, sad manje više. Uglavnom, jedemo, pijemo i uživamo. U gradu je haos, cirkus, ludnica, bila sam danas do grada, znači, bukvalno kao da je sudnji dan. To se kupuje, ja se pitam da li stvarno se pojede tolika hrana, koliko se to kupuje, to nije normalno. I sve više mi se sviđa onaj minimalizam, ali kad volimo, to je naše, ono, balkansko, južnjačko, samo nek ima da se jede i onda je sve dobro. I dobro društvo, naravno. Eto, da ne dužim... Toliko za sad iz podruma ovog, jel, za ovo javljanje, pa se vidimo neki drugi put. Kuvaću vam, ali sad kažem, tako sam nekako ograničena. Imam toga mnogo novih recepata i mnogo starih recepata koje želim da podelim sa vama. Također i nekih saveta i malo napolje, malo ovog, onog, svega imam. I još sad samo da se otkočim, pa... Daće Bog. Volim vas puno, mislim na vas, pa se vidimo sledeći put u drugom videu. Puno pozdrava, ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu,
Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.